Gde je 5. januar 2020. Da se ovo sve otvori. Šta je? 500 dana. Rad. Da se spasim za uvijek. I od Dubokog, i od klizišta, i od gužve na Umci, od semafora u Bariču. Svega onoga što život muči. Desetine hiljada ljudi budu svaki dan, svaki božin. Lekara na fakulte. Pozorište uveče. Na utakmicu. Da. Tu će nam biti nacionalni stadion. I onda ćemo biti glavni hit. Svi će dolaziti kod nas da spavaju u hotel. Da bi išli posle na utakmicu. Jer ćemo biti najbliži odavde. Tu je nova autobuska stanica, gde je sadašnji Buvljak. Praktično se kompletna fizionomija grada prebacila na Novi Beograd, a mi se konektujemo na njih, tako da će zaista biti budućnost za nove generacije svetli, barem što se tiče infrastrukture. Da mogu brzo i bezbedno dođu kući i da odu na posao i da se vrame. Ali, koliko nam još hiljada, publika bezbed treba je. I radnih sati, mašina i ljudi. Ogroman poduhvat. Ogromna priča na vodu Obrenovca. Kompleksna je, zato što ima da, imamo više. Samo vodotokove sve ove preskočiti. Pogledajte ove cevi, to su sve cevi FI 2000 koje su neophodne za regulisanje vodotokova koji tu stoje vekovima. Nijedan od njih ne sme biti prekinut jer bi onda naselje Kovančina ostalo bez otoka vode i to je sad stvar o kojoj mora se voditi računa bez obzira na sve ovo što donosi nova infrastruktura. Pogotovo nam je 14. pokazala da ne smemo da se igramo sa vodotokom. Sa smanjenjem njegovih propusnih kapaciteta i sve ostalo. Zaštitni nasip koji je u blizini. Dobili smo još jednog investitora. Sad mogu zvanično kažem, kupio je parcelu i pravi fabriku za kandiranje kandirano voće i lešnik, susam i to. Dosta jedan dobar investitor, on će biti pored Mejte. Kupio je plac i pravi fabriku tu, bit će i tu 50 radnih mesta. Nije za bacanje, 50 po 50, 50 po 50. S obzirom da je zaposlenost maksimalna, ali stižu nove generacije. Da. Svake godine stiže novih 120 đaka iz poljoprivredne škole, iz tehničke škole, treba to smestiti. Najvažnija stvar je da je u generalnom planu urbanističkom nacrtana ta pruga i da je definisana u ovoj trasi autoputa i da ide čak do Crnjana i do Vreoca. I praktično taj put Vreoc i Crljen i Obrenovac, aerodrom, nova, da kažem, autobuska stanica, današnji Buvljak, odnosno oko 72 ili koji je već oko 42, ne znam, i posle toga Prokop i Kardiozni park, znači to je stvar koja je pred nama da se realizuje. Šta mi možemo da uradimo danas? Možemo danas da definišemo mesto železničke stanice, mesto na kom će, pošto smo u Cipu, da kažem, poodmakli sa pričom vezanom za novi most, za izlazak iz Obrenovca, mislim da je sa jednim ozbiljnim parkingom ovde pravo mesto za železničku stanicu. Ovde, baš ovde gde stoji pravo mesto za železničku stanicu, jer ona je na trasi i odavde se kreće za Beograd, gde bi bio ozbiljan parking da ljude prihvatite koji hoće da idu na tu stranu, s tim da je i generalno koncept razvoja Obrenovca suštinski na ovu sad stranu. Jer mi smo došli tamo do Save, ne možemo dalje. Znači, stambena naselja, gusto stambeno naselje, gusta stambena gradnja je u stvari ovde, u okolini autoputa. I daj Bože da ove dve Meite podignu neki novi Rojkovac ili neke nove Dudove. Da tu žive ljudi koji kod njih radi. Baš ovde neke na ovom prostoru, nema gde drugo. Isto kao što je Rojkovac naselje Gaj, Sava naselje kao što su Nikli Ustent.
to je da kažem urbanistička vizija. Obrenovac je mesto dobrog življenja. Mesto dobrog življenja u budućnosti. Pa jeste, ali mesto vrednih ljudi. Vi nemate, bre, kod nas nema kukanja. A prođi svako selo, uđi u njivu, on je do pojasa go, sad se radi kukuruz, svi su u poljima, i majka, i unuk, i deda, svi. Nema koliko je, ko ima godina, koliko je stara i tako dalje. Autobusi radnički su puni, autobusi lastini su puni za Beograd, autobusi elektranini su puni. Niko ne kuka da li u kotlu 50 stepeni ili u livnici, ovaj, sjajno, svi se bore. A zato nam je ovaj prihod u budžet nevjerojatno, 150.000 evra mesečno veći. Zato što ljudi dobijaju dobre zarade i porez plaćaju. Sve obuhvatni napredak. Zato uvek volim da kažem da je naša slika zajednički uspeh svih naših.